Subote danas. Ovdje sam na spomenik. To je gora. Sreli smo se ovdje. Ja sam napisao tekst koji će da izađe, ako već nije, negdje oko pola jedan. Danas je protest na Golemom mostu. Ja smatram da taj protest malo kasni. 290 i nešto dana. 12. februara se ova dete ovdje utopila. Da li je bilo razloga od tada do danas da Piroćanci izađu i da podignu glas? Ovaj kanal. I ova naša reka. Voda iz kanala je od Nišave napravila reku Ubicu. Evo da vam pokažem. Oni su sad prestali da radi. Pogledajte. Ovo vlažno je do skora bilo tako. Sada tuda ne kulja vodu. Htio sam da pozovem Piroćance da danas izađu. Da po ko zna koji put, makar u mislima, eto sada prvi put, s obzirom da su mnogi pisali, zvali me, da se pitamo dok će to tako, kad će hidroelektrana počne da radi onako kako piše u zakonu. Izgubili smo jedno predivno dete. Tamo niže utopio se mladi Maskar Malikzad, Afganistanac. Zavojsko jezero je ubijeno skroz. Biljni i životinski svet. Srbija se digla. Rio Tinto. Da li mi gore na jezeru nemamo svoj Rio Tinto? Ovaj naš Rio Tinto pod navodnicama ubio je dvoje dece. Ovaj naš Rio Tinto nam ne daje tokom leta da se kupamo ovdje. Razorio nam detinjstvo. Ovaj naš Rio Tinto je ubio i biljni i životinski svet gore na Zavojskom jezeru. Pre neki dan sam šetao porušenim ulicama Velike Lukanje. Mi imamo svoj Rio Tinto. Imamo i taj ORSP koji se navodno bori za Pirot. Odbranimo reke Stare planine. Ima svaka čast za ono što rade, ali Stara planina je naša, evo je tu. Evo je iza, gore. Zavojsko jezero je naše. Ova Nišava je naša. Ovo dete je naše. Zašto se do sada nismo borili da sačuvamo Nišavu, jezero, da je taj rad hidroelektrane ranije bio drugačiji? Anđela bi danas bila u svojoj kući u Petrovcu, a Goran ne bi bio ovdje. Ne znam šta će danas reći na protestu, ali evo, ovo smo Goran i ja rekli odavde. Ovo je moja, ne znam, 23. 24. subota. Moja subota. A ide da bude i vaša.